Adesso starto stream. Ho fatto il cuore, vabbè. Yeah, sono ready. Team ora startato. Si bucovina. Idemo, Ovo idemo. nisam, brate, restatu igri, cioè... Ništa, samo starta. Jeste bukvena, brate. Jesi mi dobar? Ništa, patimo se. To mi nije stigla obaveštenja. Ja, brate, moram, ja ću odbiram pa idem napijem kafu, brate, ću da zaspim. Nemoj to sad rad, što si takav? Živa istina. Što si takav? Što ti takva trava, brate, šta koje mani, evo zovem. Čekaj čas. Pa, ne znam, ako možeš, ovo mi vjerojatno može i ti. Gdje smo? Pušta mi ružno je pantalone, vrati se jednostavno. Kako misliš, kako vam je trava, ne konta? Bledo sam. Kako bledo, uopće nije. Imaš tamo opciju da smanjiš tu, da bude malo tamnije, da. Ja sam to stavio tamnije. Pa onaj brightness. Pa šta ću to smanjivati, ovako mi je ovaj... Ne vidim lika kad je tamno. A da, ono, menja se vreme. Eto, počnem da štucam, da štucam. Nekad mu zalaguje, dobro ovo je alfa tek verzija igre, znači nije ni beta, nego prva igra koja je napravljena, puštena je da se igra. Znači, ima milion stvari koje mogu promijeniti, koje će vratno promijeniti, a više možeš ovako graditi i ići bizu do maternu gore. Gdje gradiš ti igra? Pa evo lik ovaj naš sagradio, bok te, znači sagradio kilometar gore. Pazi ti ovo što je čovjek sagradio. Ja sam na vrhu svijeta. Idemo, idemo. Brate, vidi ga što lik radi. Pazi ti ovo dok smo stigli. Vidi ti ovo je. Brate. Pa to ono što smo neki gradili. I sad padam dole. Ma ti si dešao. Pum, i ništa bi nije bilo. Šta? Ali tebi radi je lijepo igri. Mora, eto, pozdrav za sve njih. Da, bez pozdrav. Ja, free. Da je naš sami, znači deče igrice. Ovo je sad na high, ovaj, postavka. Kako mi je srušio ovo ovdje, kako ja sam, kako je glupo napravljeno, znači ovo stoji gore, ne se. Koliko sjebe YouTube kvalitet ima. Pa da. Znaš ti kako lepo ovako kad gledaš. Igri. E, ali trza stream. Da, treba da povećaš malo... ovaj... upload. Šta stvarno trza, jeli? Ne trza, nego brate, vidi se ko će to. Oh, pa ne mogu više povećat. Ja, pa jebi. Brate, stavio sam, evo stavit ću... Pa uzmi za grade ti tu. Evo stavit ću na 6000 bitrate, ne mogu više. No, uvek kad ideš u nekoj travi... Pa zato što ima puno trave, zato je to tako. Ne mogu ja napravit veći bitrate nego što jeste. 35 bitrate. Kad stane bude sve lijepo.
A brate, igrice zakon, mislim... Budeš u lobiju, pa da... Alfa verzija igre, tako da ne možeš očekivati da radi sve bajno, plus... Ima milion stvari koje mogu nadograditi, koje će vratno nadograditi, s vremenom. Pa meni igrice ekstra, meni. Samo nema dosta igrača, brate, koji testiraju. I da, zna, nekad mi igrice samo zabaga, skroz mi stane igrice, ne znam zašto. Ali meni igrica full dobra, zanimljivo. Gdje ćemo što mi ćemo ovaj hit down? Ajde. Čekaj još malo. Sad. Pa mi ja. Pa gdje jesu? To mi ja. Vidi tu zgrada, e, perfekcija. Znači, Gergopol broj 2. Ima da mi je lagao na to. Neće, neće. Evo vidiš. Pa ne vidi. Mene radi perfektno. Mislim da sam morao smanjiti malo grafiku jer mi je jednak lagala igrica. Znači, doslovno su zgrade iz PUBG-a. A šta mi redi kad nemam ništa, bježe od njih. Gdje si ti sletio? Pa tu sam, idem tamo pored. Tu sam, idem tamo. Da, smorio PUBG. Šta je ovo, sto još nije spavnuo loot ili ja fakat nemam ništa. Opa, počelo je, počelo. Kaj, ti su tu? O, ovdje se ide gore, okej. Da, da, ista kuća kao u PUBG-u, doslovno. To prazno sve. Ladno, imaš ovdje nož. Da, imaš sekiru. Jo, ali će i PUBG tužite. Neko trči oko mene. Brate, imam samo pištolj. Znači, ako je našao pušku, ja sam gotov. Čulja se, čujem ga. Penje mi se gore. Ajaj, brate, koliko mi lagao je. Tu je. Ne, sorry, on je mene nokao sa šakom. I sad će digni svog. Gdje ste? Evo me gore uzgled, znači on je mene sa šakom nokao. Udario me. A ne, ja ne mogu, brate. Gdje ti mene ubij, jebe mli, tetko. I fuck your svastika. Ubio? A, ubio me, šakama me ubio. Ne kontam kako je mene uspio, čekaj da vidim. A vidi, ne neko plago, znači ne mogu, brate, da zbog kuće. Brate, ovo nije realno, ja sam imao pola HP-a i boost i lik me jednim udarcem nokom. Drži me dalje. Ovo je neki cheater. Brate, nemoguće da me tako šakom noko. Katastrofa. Evo, viš kad... Treba da lutaš za mene, brate. A di si ti ovo kosti i pička, ti si pobjegao od svega. Pa ne mogu, koči mi, brate. Gle. Ah, koči ti. Da ja zakočim. Pa zna ti ne moš bukovina se sam uvat, jel? A, to je kod ti skod šumija. Ne koči mi sam pička ti, mati. A, ne mogu ti ja uvat kod šumija. Sada ću kod njega, možeš da ga možeš. Pa ne možeš tu gdje. Tu ti ovdje, nisam stavio lajka. Gdje su? A tu su, tam kod njega, brate. Pogledaj stream kako me lik ubio, katastrofa. Nokom je, znači, odvratno.
Eno, njega je noko. To su ti likovi, ba. Eno ga gore lik ispred, iza ove kuće tu na 240. E ne, 240, spušta se dole niz planinu. Ma ja sam lovi. Pa znam. Katastrofa. Čekam, uvać to plako. Gotov je ovaj naš. Sorry, man. He killed me with hand. One punch and I'm dead. Možda mi je ne. Možda ja sam bak. Ja ga neću igrat ako ubaca jetpack. Kak' je sto glupost. Šta će to u PUBG? U PUBG je Battle Royale. Rat, a ne jetpackovi kurci palci. Ajde, dođi. Koliko mi laga, vrati, mogu ići da. Fortnite graditelj, tu kao 18 šumi. Ma, ne mogu da idem dole, ima da mi... Pa nemoj ići dole, idi na okolo, bježi od tog svega. Ne, ja ću ti pobijem. Uff, pobit ćeš i znaš kako. Vidi ga što meša guzom. Meše, meše, malo. Gdje oko marihuana je ovdje. Ali znaš biš još iz zone, idi u zonu, ali negdje desno ili lijevo okolo. Rađeno da mi sad ovak idem. Kurac. Ne zeri, trki, market tam dole one kuće ide luta. Moje se luta. Pa moraš luta, šta imaš od pušaka, nešto ništa. Šta ću? Sada će oni da izvuki za mene, ja ih ubijem. Kako me lik one shot to jebo, to daram jednom šakom i ja pao. Šta kako? Lijepo, kako je lijepo boje, sunce. Pa da, už kupi to sunce, tvrda. Piše da si 200 metara od zone. Ne, ne. Eh, ti si svoj završio, ja mislim. Dobar. Evo. Aha. Hajde opet. Beži za vago. Kao onaj sad to reloadalo. Ne. Ne ga ako uzim. Krenula zona. Brate, to je glupost. Eno, tam gori vatra. Na 30 SV lijevo iza tebe. Nešto je zapaljeno. Brate, ne igram u San Andreas. Pa, nešto je se zapalilo tam iza. Sad je gorilo. Sakate zombi napadne. Jebujem li mu mater, gdje? Desno od tebe, tam iza grada, skroz gore, daleko. Koliko meni zabada igrica? Ozbiljno. A, brate, kuća, ponovno. Če vidim neku kuću, počnem da nešto. Po 3-4 sekunde zamrznem sliku. Uplaši se kuć, koliko si malo priigrao, dobro? Pa mora da izađem, ali zaboravim se. Malo da svežem, ko zna koliko je rano i mori. Pa hajde, prekini igru pa izađi. Neću sad. Ne zeri, jesi gridi. Ti bi sad to da osvojiš. Kup taj boost. Znaš da je to boost? Už popi danas bogati ko da piješ ne znam šta. Vidi tu backpack dvica, idemo. Ja vam zalepam. Ukućim sliku.
Šta je sad bilo? Ovo je to još da kupiš. Kupiš, idemo. Gori vatre, sedu na me. Eto imaš novi... Eto, idemo. Eno te tam boost, još jedan. Kurac, boost da blokiram je. Aaaa, mizer. To je backpack trica. Ili dvica. Kupio sam... Kupio si skin. Da, možeš kupovat skinove, full jeftino, dobiješ odmah u startu, evo te milion skinova. Ja sam imao 1.200.000 pare. Ali ja ne mogu claimat taj milion. Ja bi sad pokupao sve one skinove. Sve sam kupio, malo. Sve pušite, sve... Rana. Šta je, jel se change ova slika na YouTube, ne kontam koja slika? To, šomika. Gledaj gore, ptice lete. Ptice lete, ja nemam pušku, nijem. Kako nemaš, a šta je to? Da je to neki vektor. Pa dobra puška, znaš kako... Trrrrrr. Ja kada ovo uradim desni klik, ono zabode mi se. A ti nemoj s desnom tipkom, ti idu samo lijevo. Ne zeri. Samo pravo vina. Neću da vina. Šta tvoja majne slika? Ne kužim koja slika, ne kontam. Ne kontam foru. Ne kođu, kako ono. Znači, igrica je meni full dobra, samo ima puno mjesta za napredak, može ovo biti jako dobra igrica. Evo vidiš, ovo je level 1. Aha. Ovo je level 2. Dobro. I level 3 ima. Igrica bar po meni za sad radi super, s tim da ova ima puno ti attachmenta i gluposti, a više ovaj neki snajper. Imaj skopu, jedini problem, a to će morat poradit, što se jako teško skonta lik. Znači jako teško, moraš, sviđa mi se efekti pucanja, znači meta kad padne dole brašina se digne. Gde opuca jedna? Gde, u gumu? Pa bilo ti. Koliko tebi treba da stigne metak do tam? A sad pucaš tam gore. A laguje mi malo. Imaš tu nekog blizu. Ma kome je ima? Vrata uđi kroz vrata. Eto ti metu za tu pušku. Da kako su metu je? Šta kako? Kako su metu, da? Pa metkovi su jebi ga, žuto, plavo, crveni. I fora je kad spektetaš ti možeš okrećat kameru na sve strane. Brate, što se rokaj. Uf, ti moraš u zonu, ti ćeš umret od zone. Malo bre. A vidi helmet keca. Biciklistička ona kacega. Da bi ovdje da napravim na stranu. Zatvori se tu da te ne vide, ubićete kroz prozor. Ja sam napravio da znaš da je vidio. Da moram iz kranu. Šta si napravio? Ne znam, što je dva. Idemo napad ovdje. Eću ti gore, backpack, je li to backpack trica? Jest. Eko jebeš trojku, bre, zabodim se. Beži jebeš. Pokup si backpack trojku, joo. Pojći mi. Pa da imaš backpack trojku, možda treba da neki achievement. Uuu, bježi odatle, sam bježi u zonu tu. E vidiš ti imam, brate, da? Šta imaš? Šta je to, evo? To je neki laser, kad neko stane, ubiješ ga. Nemam pojam. Pretpostavljam. Da, možeš igrat kao u Fortniteu, mislim ne možeš baš... A možeš, jevi ga. Ako znaš... Ne mogu vam sad pokazat, ali next game. A ovo mi? Sorry. Je, da. Možeš graditi kao u Fortniteu te neke gluposti. Ali ne možeš onako, samo ovo pritisneš jednom i ono baciš ispred i za toga se sakriješ. Da, odeš u inventor, imaš build i tam se napraviš te stvari, sam stisneš G, on sam napravi, ne moraš kao u Fortniteu. Da se penješ sad kao na Fortniteu i to sranje napraviš, na brzinu ono da skočiš samo. Pa da.
Evo samo ovako izbaciš jednom i to je to. Znači ti možeš telefonom brzo. To ti je na G i Y, Y ti je da se hila. Jedan reda. Reda su lika ili pobija sve. E to su ti za... nisu zombi su tamo. Mezera. Da, da, ako što vidite ima dinamična promjena vremena. Navodno, nekako. Kad se promjeni trava. E, tu se nekde puca, pravo. 80 metara si od zone, uđi u zonu. Tam je on negdje gore. Veš koliko je teško skontat lika, znači gore je negdje, ali ne znaš di. A čuješ ga tako blizu. Moraš pratit metke odakle puca i onda skontaš lika. Ali to su oni taj. Gdje bi ga... Ti su oni moji, da. 15 metka u... Gle. Šta je ovo crveno na mapi? Ko je crveno? Neki čovjek crveno. Pa tu su ti zombi. Aha. Neki čovjek, ne zeri. Neki čiča gliša. Eno ga, lik ispred. Eno ga, još jedan desno. Trči prema tebi. Meni? Da, da, 240. Neko te slijeva pucao. Boostaj se, boostaj se. Čekaj da promijenimo ovo. Koliko još 29 likova, eto je sad zajebano. Što si napravio stepenice? A ja mislim da su... E, bam, te mišljenja. Uff, kako te lik skinuo. Strašno. Mrš ću pičku. Ja ti govorim da te lik lijevo puca. Hajde idi sad restarta igru. A vem imao, brate. Pa. A ne mogu, meni čim vidim kuću, neko meni, brate, u koji čirica po 3-4 sekundi, ne mogu da mrnu. Aj, ne zveri. Mnogo mi je, sve ću ti kažem ovo. Sve ću ti kažem koliko mi je ovaj rana nas. 5 GB mi ranimo, vuč. Ajde, idi ovaj. Ima sam kao čas i... Ti odigraj sa ovom ribom, brad. Gdje je bukoj ne? Evo. Šta je? Kovine, da. Šta ti je, otko znam, vrate, ja sam mislio da nisu šupi. Kad ono šupi... Šta, hoćeš ti nešto više igrati ili šta? Gdje si pička, je? Ja hoću samo da 5 minuta se vraćam, kad igra jedan samo bez mene. Pa ne znam kako da te kikam. Pa ja još nisam ušao te lobby, ja kažem... Meni krče hard disk, brate, sve vuče mi, brate. Pokušava da nadoknadi ovaj kod. Čekaj, ja ću izaći odavde. A, viš da imaju neke misije. O, klimat, svašta tu nešto. Idi u lobby, šete, bre. I lobby mi je onak. Da, ovo je lobby. Može šetat. Evo, tu je ova riba. Ajde, znaš. Ja ne mogu klimat ovo, to me nervira. U
dobio sam 3000 kože, dobio sam 1000 i ne mogu više ništa. A, šajze. Jesi u lobiju sad? Da, ali ne mogu claimat ove pare, to me nervira. Šetaš s mišom. A idem ja zvat ovu da mi igramo. Koliko servera ima? Ima 10. Smanjio me, zato se dobro čujem da je pičko. Otišao sam. Nisi otišao. Da stajem kafe i da uzmem. Ajde serio, što si ti pičko? Vrati, uspavit ću se ni noću. Ti vidiš da sam ja vidio lika gdje me uču sad. Ma daj, ne seri. Level 8 sam, brate. Ma ne seri. Alo, Afganistan. Ne seri. Igraš sa njom, a? Pa igram, šta ću kad ti nećeš. Ideš, ovo je bilo brzo, brate. Kaži da me zaprati tamo. Udobio sam neke, brate, ove kofere. Šta je? Prijeni. Pojačaj me bager. Pa ne mogu te pojačat više. Alo. Dobro, ja ću da restartim igru. Kaži ovoj ribi da me čaka. Ništa. Ništa se ti ne sekira, ja i ona ćemo to govarat. Ne zeri. We have one squad. I think. Pa ona ne priča ništa. Pa sluša. Pa sluša. Što mi se ništa ne čuje, dobro. Čekim da se čujem. Pa što mi nije ni bitan da se čuje. Evo ga, ajde, vidio. Ja sam zabago, ja sam zabago. Gledaj na streamu, gdje sam skončio. U prazno. Crno sve, gledaj, evo jesam zabago. Skončio sam u štok od prozora. I can't move, sorry. Mora da izađeš, a? Ne mogu, brate, sve crno, pazi ovo. Sad ću dojem, idem čas, pa ću dojem. Can you help me, please? Come see. I'm stuck. In window. Kakva katastrofa. I šta ja sad radim? OMG, kakva katastrofa. E, ali, da prvam ja izać. Quit. Da se prvam vratit. Brate, katastrofa, kako sam uspio zabagat jebati u štok od prozora. A ne mogu se ja tu više vratiti, nema šanse. E, da vam pokažem kakve puškice imaju. Znači, trenutno su ove puškice tu. Rifle, navodno neki kalaš, pa još neki kalaš, M-kica, snajper, ovo bi treba biti AWP, to ima u roje, MP5 isto iz roje, ovo je vektor, pretpostavljam, šotke nema, ima ova neka strojnica, pištoljčići, ovo je dobar, ovo je ko neki Glock. I backpackovi. Samo malo, aha, koliko imam para, 15.000 idem kupit pa ćemo da vidimo šta ću da dobijem. Dobro. Kupit ovaj jedan. I kupit ovaj jedan, idemo se malo kockat. Otvoriš ovdje, open. Dobio sam experience. Dobio sam skin za
pušku koju već imam. I pare sam dobio. E, odemo ovde. Puška. Evo je. Da, ovaj skin već imam. Ovo mi je zabagalo, ne mogu claimat milion, sad bi pokupao sve skinove. Ništa, idemo next game. Jebi ga, ovaj već u igri, šta da ja sad radim? Idem squad, pa šta bude. E, probao sam to i nije mi nešto, ne volim takve igrice, to je ko kanter, ono. Pucaš se u jednoj mapici i izlijeđeš samo, ali to mi se ne sviđa. Ne volim takve igre. A, mi odavde krećemo. Da veš, ako mi malo zabagaj, se ne. E, tab i build i sad si mogu napraviti tipa ovaj zid. I sam stisnem slovo G i on ga napravi. Tako i ove stepenice. Nisam još usavršio to građenje, ali dobro. Mislim, realno nikad i ne gradim. Ne svrhe. To samo što mi četina gradi. Idemo, idemo. Lagano. Znači u igri si odeš u build i napraviš si šta hoćeš i onda samo sebe kad si u game, kad te pucaju. Nemam više. Evo, galebovi. I ovak skočiš i padneš dole i ništa ne bude. Ha, katastrofa. Jesse AK, pozdrav AK. Imam ja GeForce Now. Ako treba kome daću. Samo moram naći di mi akaunt. Al' čekaj, ma da ću ja to tebe, ni to problem, nego AK, na koji foru to radi, kako to radi uopće? Ja koliko sam skonto, ti moraš imat kupljenu igricu ili šta ne, konta? Jer ja to imam, ali ja ne mogu igrat nijednu igricu preko toga. Ali da, ali ti moraš imat, ja mislim, GeForce grafičku. Ako se ne varam ili kako, ne znam. Evo viš kako mi zavode igrice. Znam ja to, ali... Pa eto, onda možemo. Evo viš kako mi zavode igrice, iz nekog čudnog razloga. I eto, ja sam sad iskočio, nisam htio tu. Pa ja sam dobio sve od njih. Samo moraš imat na Steamu kupljenu igricu da mogu igrati.
Moram naći skontakt kako mi ide ovaj account. Jer ja sam to bio skinuo i htio sam probati GTA 5 jer nisam znao kako to koristi. Ali onda sam tek tam piše da moraš imati igricu kupljenu. Tako da ono, sam samo izašao i nisam više pokušao ni igrat. To jest ni palit. Evo M-kica. Palaš. Da, by the way, imam skinove. Aaaa, jesam baja. Ali ja to više ne mogu pokupit, nemam backpack, evo backpack. Šta je ovo? SMG kompenzator, ništa. Može. 45 može, trebat će možda šta ovdje imam. Ništa za cigle, to ne trebam. Ovo balkonić je baš prevelik. Ne znam kako su ga uspjeli napraviti. 7.62 može. Nož može, opa ovi se već pucaju. Pa brate, nisam našao ni pušku kako treba, već se rokati, ste normalni. O, painkiller. Bolji nožić. O, vidi ovdje ima kao neka prostorija. Čujem tu nekog. E da, imate ovaj... besplatne donacije, pa isprobajte da vidim kako to radi. Mamo ti ja jebem. U, snajper, može. Koristi 7.62, može. Bandaže može. Backpack dvica može. Onda ne znam šta je. Proba neko drugi. AKI, probaj besplatnu donaciju napraviti. Vidjet ćete raditi. Ako ti nije nedlja. Dak ja pokušaj ga. Šta pričaš, ti jesi normalno. What? Skopić četvorka, može, idemo. Ali ja imam pištolj, nemam pištolj, može i pištolj. Lagano. Ček, sam to pokupio. Zašto meni stoji ovdje skop ako ja nemam skop, ne kontam. A evo ga. Treba bi Red Dot nekakav naći. Da, znam to. Do you have some red dot or holo, please? Ok, pa su sireni. What? What? English, please. Come on. Yes. Do you have red dot? Polo. Pa ne znam, mislim da je bolji taj i7. Nisam siguran, moram provjeriti. What the fuck je ovo? What the fuck? How? Kuj kure? Opa, neko me opandrečio. Someone is here.
Idu kurac, lik će me razvalit, ne vidim ga dakle. Fuj, kurac je ovo jebote zbagano. Jel li vidite ovo? Pa ne znam, pa vidit ćeš tu. Na streamu kad izađe. Uskinjam je vestu. Svaka čast, jel izašto šta? Ja nisam vidio ništa. Pišta ako izađe, ok, ja ne vidim. Zona. Guys. Brate. I have a bug. Vidi kako voda je smiješna, ne mogu vjerovat. Vini Dakar. Brate, vidi kako hoda, smiješno kako je zbagano, je. A ovo izgleda ko marihuana, idi u kurac. Oho, vidim onje, a, kad te zvekne. Ja ti pomjerim. Da, vidio sam sa jetpack. To je s kom je rekao, neko tu rekao sad napisao. Mislim da ću morat ponovo konfigurirat ovaj OBS. Jer mi apsolutno ništa ne izlazi. Zezeri. Šta mi? Zezeri. Jel ovdje neko umre ili je to i kako je zbagano? A da, a da. Ništa strašno. O, evo ga, lik ima auto. Sad će mi auto, već sam u zoni do kurica. Šta mi? Sad smo skontali da moš... Šta je ono tam jebate? Da možeš igrati i ti i Bukovina pravi PUBG preko jednog programčića koji ja imam, ima i EK vjerovatno. EK imaš ti pristup tome. GeForce Now. Samo moraš imat na Steamu kupljenu igricu i pokrećeš bez problema. Na Ultra 120, 256, 170 FPS, znači gori koliko dobro radi. E, a zašto sam se odvojio? Brate, šta rade oni, jesu oni normalni, joj. Pa sve što imaš na Steamu možeš igrat u ultra, mega, giga, mega, giga, bega rezoluciji i na ultra, mega, giga, giga, bega postavkama. Brate, ja imam GeForce Now, znači sad će postati celoska kurva, sad će ići od jednog do drugog da se igra preko toga. Čujem neko...
Can you pick up me, please? To, idemo, quad. Thank you. Pa GeForce Now. Al to... jesam probao, ali nisam znao kako se koristi. Konton sam da možeš igrat bilo šta, ali moraš imat igricu da bi to mogao igrat. Kupljeno na Steam. Tako da možeš lagano to igrat. Znači GTA 5 možeš ono na 6000 FPS-a. Na Ultra HD Mega Giga rezoluciji. Brate, znači leti. Katastrofa leti. E, ne može PUBG Mobile. Samo ono što imaš na Steam. Just go in the water. What the fuck is this? Some lag. Go swim, zona. Just go in zona, please. And then we can kill him. Yeah. Oof. Ima kao i čamac. Brothers, wait for all, please. Don't go alone, you will die. No! Someone red dot, please, please. Need red dot or holo. Jel' izašla donacija? Nisam vidio. Pa ne možeš skinut, moraš dobit pristup tome, to se plaća inače. Trenutno u beta verziji, trenutno je free, ali moraj ti odobri da se igra, da to skineš. Ne možeš ti to skinut sam tako. Ha, brate. Moraš imat vezu tam, razumiješ? Ja sam imao vezu tam s jednom curom 3 godine, zato sam ih dobio. Ja dobio preko veze, preko kreveta. Nisir! Vidi munjice. Uf, kako sam ga pukao, jebote! Naravno, ja nisam dobio kill. Jebem im tetku, im jebem. A brate, čim u takoj državi, jebiga. Šta je, su ga ubili? Svaka čast, svaka čast. Bog te, 26 likova. Šta, ozbiljno pucalo je? Nemoguće. Idu kurac, ja mislio njihov lik, mrš! Katastrofa mogloš. O, brate, zombi se probudio. Ti ovaj umro, treba mi red dot. Nisam onog ubio vam negdje. Ha, evo ga. Polo. Može. Može. Može.
ima bilo kakvu vestu, ja nemam nikakvu. Brate, je holo ružan, strašno. Ne zari da sam se nok... O, evo mi heal, može. U, magnumovi meci, sad možda nađem nešto tako opasno. Ko je mene spečao? Jebo, tako ja vidim ikoga. Što kaže bagger iz danas? Ništa, ništa, sve perfekcija, aha, vidim ga. Koliko sam ga otresao, je kobalač. Moram se nabustat. Slikao. Evo još malo zabaga, znači... U, ovdje su umrli, evo, znači ovo je moj loot, jel? Jeste, neko nije bio prije mene, možda bi bio moj loot. Kako bata puši, dobra. U, red dot. Znači moraš da imaš samo kupljenu igricu i možeš da igraš preko toga, ne? Da, da. To je u skopu Steam-a, kako to ide? Ne, ne, možeš preko sve platforme. Ali ne možeš naprijed preko social cluba i tako. Da. Brate, što ovi pucaju nisu normalni. Šta? Kad ćemo da probamo to? Pa, moram naći kako mi ide account, ne znam, na pamet. Ne, do bog da ga ne nam. Pozdrav, brate, pozdrav. Pozdrav, krenite. E, hvala ti za sub. Brate, skoro sam umro zbog suba. Idu kurac, ne zeri. Ne zeri. Ti je lik je? Brate! Ja, ovo će da bude ekstra igrica, majke mi kad bude izašao. To mene neko zajebava. Samo treba malo jaču grafika. Where is he? A viš to je jedini problem što ne možeš vidjeti lika di je. Da je kratio. Ako bude radilo, znači to je drug. Where is he? Please tell me. If you know. I can... zona, zona, zona. Let's go, let's go, let's go. Još se magla pustila. Let's go buč. I'm scary. Jebi ga onaj, ostao noka, šta da mu ja radim? Sorry brothers, you will die. Ko
Ko je ovaj, Kalimero? Ne zeri Kalimero, idi kod. Pa koliko jak net ek treba? A, brate, jedno... Treba... Pa da, ne treba ti ništa ekstra jak. Pa imaš ti taman to. 50 kroz 8 ja imam, brate. Pa ne treba ti upload, treba ti download, ti skidaš podatke, ne uploaduješ podatke. Pa 50 kroz 8 imam, brate. Pa, znači 50. Super. Znači, to vam je 5 eura po danu ako ćete igrati. Da. Imate tu račun, Firo ćemo poslati, uplatiš 5 eura i igraš. Aj, stavit ću 10 dana, aj 10 dana, neće biti pekcice. Sve igrate, znači, kupi. Pa sve što imaš, da, sve što imaš na Steamu možeš igrati. Pa ja, brate, sve imam ove slabe, idem na PUBG. Pa eto, moćeš igrati PUBG bez problema. Znači, uzimaš... A tu već ide, brate. E, sad ćete ja da skinem, mislim da imam neki account, ali da li je lokal ili ne. Ne. Daj da prvam podnos. Evo, ajte. Odma. Žurim. Streamam odmah PUBG, prelazimo na PUBG stream. E, da možeš... Pa kako ćemo igrati ja i ti isto? Možemo ubiti, ja mislim tako. Kako ne može? Ti uđeš u pravi PUBG normalno, a ja sam dao... Ne može na Tencent. A? Ne može na Tencent, buddy. Ne, ne, ne može to, nego pravi PUBG. Javi, bre. Tamo će mi dodamo, brat. Brate, lik ima 8 puta skopa, ja se tu jebem sad vicom, ali to katastrofa, ljud. Helmet vica, idemo, idemo. 7.62. Da, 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 konto sam, brate. To sam baš, ono... Ubi ga, bre, u glavu, bravo. Bre... Kasno po stream, da sam. Vidi ga! Osmica scope, perfekcija. Koliko imam još lika? Još 3 lika. Što me je... private. Imaš... Moram se. Ha, ne mogu se mrdati dok se healam. Vidio, ne mogu ni čučim kad se pain killam. Koliko imam još to zone, ne vidim to nigdje da piše. Evo, sad sam pustio taj pet. Da, evo, ja sam već skinuo. Pa neko pustio igraću i ti igraš. Tu su gore negdje. Još dva lika imam. I gdje sam to upisao na... Da, evo vrat, ima se skine. Taj je lik, vrat, evo skine. Laganica! Kako sam ga skinuo sa 8 puta skopu? Bagir ovo radi, bre. Normalno da radi. Ne može sad da igraš igrati. Prvo te kut. Brate, nemoj se ovdje reklamirati, jebi ga. Pošto bi malo. Koji kod, jebo? Pa... Ideš tamo to da se prijaviš i čekaš jedno 6 mjeseci. A. Level 10 sam. Sad mora da sam dobio neke pizdarije. Kako ne mogu ovo klejmat, je mi krivo što je tak zabagalo. Baš odvratno se osjećam kad to tak zabaga. Ne zeri. Honor, šta honor? Ti sam našao honor. Aha, mogu kupit ove glupose, dobro to. Ček, šta mogu to kupit? Elixir boost. Jao, ja ne mogu da igram na 32 bita. Sad ću ga laptop da uzmem. Hajde što mi, jel igram? Ja vam samo se prijemam. Aha, level 15 i dobit ću neki skin opet, može? E, sad nisu ugasio.
Evo ona. Ajde ću drugi, ona. Play. Ne možeš, evo ti ovo. E sad pokušaj ovako. Dobar. Mislim da je taj password, email i password, samo vidi da je lokal ili ne. Šta je ovo zadnje, ima je munč u bara stajem, a? Da, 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 ima munč. Kršenje smernice. Ko? Nalog iz sjebana. Ja, piše lok nešto. Za kuću. Sjebo smernice, banovali. Nije banovali, nego... A bre... Bagiru, ja sam poslao to, da se sećaš, brad? Šta? Pa taj, idem da vidim, možda mi poslao ja... Kod ikra. Na mailu to stiče. Pa morate stići na mailu. Pa ja sam to poslao što od kad je, brad? Meni... Nije stiga. Evo ga. Koliko imam, 8,5, šta mogu kupit, ne mogu niš kupit, mogu kupit, mogu ovaj jedan, hajde vidim šta ću dobit, koga jebe, Maja, idemo kupit i ovaj jedan, i više ne mogu, hajde vidimo da se malo prokockamo, dobio sam pare, platiš šetr, dobiješ 1000, nema računica, nema imperfekcija. Dobio sam opet, znači dao sam 8 da dobijem 2, heh, katastrofa. U nalog sam ja to poslao, brat. Brate, proveri svaki email i sam ukusao i gore na srđu ovaj, Nvidia. Ajde, ali igramo, di si ti? Joj, ubit ću te. Evo, evo, samo da imam da mi poslao na meni. Igrica, ono što ti igrali ti i ovaj, teki. Šta je ovo? Ajde, odmah ne. Ali gdje da stavim sad laptop? To je pitanje. Nije. Evo ti ovo, mali. Aktiviraj to na Steam. Što je? Što je to? Ajde, šumika. Ki, ali za šta? Na Steam aktiviraj. Ki, ali za šta? U igricu. Ajde. Kopi, da uključim se. Evo ušao sam, brate, čekaj da mi čekaj. Gdje si ušao? Gdje si ušao? Pa nemate. U level 10 sam, brate, koje sam ja? Ja sam, nema, ja sam kralj ove igre, znači, ja sam katastrofa kralj. Jel može da aktiviraš, pa ne možeš? Evo sad. Pa imam ja aktivirat, a šta aktivirat? Neku igricu, ono, si igrat index. Šta smo igrali? Fear the Wolves? Da. A, pa to je sad izašlo u full verziji. Mislim, early access, ali ono, moraš se platiti da bi igrao. Da. Si ušao, hoćeš igrat? Da, da. Pa ti si ušao, nemate, šta se reži? Pa brate, dala mi. Brate, ja sam ušao na ovaj Nvidia GeForce. Da, ali ne možeš što igraš. Aj sad ti idi play na bilo koju igricu. I je, na primjer, na Fortnite. Neću u Fortnite jebačko. Pa... Da aktiviram kod, aha. A mi nemamo kod. Ja sam tu, brat, u igricu. Evo piše za Evropu, dobit će kod, Srbi neće da dobio. Dobija Francuska, Italija, Češka, Španija, Turska, Ugljuki, Švipjeni, Toto. Rusija, nema naziva.
Ne, to je jezik, to je jezik. A nije, aha, evo piš, lokaciju. No stavi, nije loška. Holandija. Nema vremena, ajmo ne. A šta ste našli taj GeForce? Da. Šta sad taj ili ne? On je napravio account i sad misli da radi, samo tako. A ne može rad, moraš dobit na mail potvrdu da možeš skinut taj program. Ki, samo aktiviraš li to? Isto ako Steam. E da ljudi, jel bila ona free donacija, ja to nisam vidio. No, mislim da je. Ko je pisao, šta je pisalo, pisao ko šta? EK, mislim. EK, jel stigla donacija, šta si pisao? Znači sad mi reci. Mislim, trebalo bi da radi, ali nisam ništa vidio ovdje, inače bi to meni izbacilo. Da, evo ga, stiguo je. Izbacilo bi to meni, ovamo. Izbacilo je sad, kao što sam vidio. Šta je izbacilo? Donacije. Ozbiljno? Pa da. Nisam vidio, koliko? A, evo ga, vidi fakt. Je li to malo sitno da malo povećamo? Sitno je baš vrati. Dobro, dobro, povećat ćemo, kaj ne problem. Evo, sad sam stavio na pola ekrana. Evo, piši ovdje nešto, za listu da se. Gdje list? Na listu. Ne vidim šta piši. There is nešto. What the fuck, šta je ovo? Ne konta. Piše džaha džaha, ne zeri. Znači to tako radi, već to nisam znao, znači moram samo pokrenuti tu svoju kupljenu igricu preko toga i onda to radi, jel, znači perfekcija. Ne, samo na primjer uzmeš ovaj pokreneš i traži ti ono se loguješ i sve to. Pa da, jesam ovo. Evo je skam, brat. Pa ne možeš skam ako ga nisi kupio. Pa znam, a ima ovdje ponudu. Pa tu ima i sve igrice na Steam, ali moraš i kupit da mogu igrat. Ma imamo spugo ga svi to tu. Ajde, da li mi je čitava igrica više, jedemo. Daj da nađemo neko što već koristi account, brate, lajpa da mogu. Možda ima, potraži po YouTube. Ne, da ćeš naći. E, sad ću potražiti da ne ima. Što ne mora kupuješ kompjuter, maliraš ovako. Pa da, to sam ti rekao. Pa je, sam što to beta trenutna verzija. Nije. Nije beta. Kako nije? Pa nije. Je. Mislim da je to još beta verzija toga, GeForce. Ajde, dajme. Piti dole. Pa da, request beta access. Da, to je beta. Pitaš dole. Što? Jo. Bager u igricu. Vrtex. Šta? Evo ti, ako rade vidjet. E, ne može koji nemaš kupljen jer sam ja probao igrati i baci me na Steam da pokrenem preko Steama. To je da vidi jel ima na Steamu, valjda šta ja znam. Prvo da aktiviram, da. Šta? Idi nekako, ne sam nalazi da aktiviraš. Pazi opet sa babu. Gdje se aktivira sad? Et, ne znam. Bageru, znaš gdje se aktivira? Šta? Za GeForce, pa, nemam pojma, ja znam da sam dobio na mail od njih da mogu se skinut taj program i bi aktiviran. Dobre, možda skineš, evo ja sam skinuo i ulogovao sam se. A u kojoj god igricu klikneš, on ti kaže, treba vam kod. Idi negdje tamo, potraži, eto imaš. Onda nisi registriran, dobro.
Moraš potvrdit, moraš potvrdit na mailu isto. Da. Ma potvrdio sam, znači imaš play. Ma jebe me ova druga igra, ova igra. Sačka jedu znova. Da ne mogu te zajem. Šta, nema dalje, evo te. Ne seri kako. A ima. Dalje. Ha, ha, zajebao sam se, okej, okej. Hiljada para imam da. Vidiš? Ideš Milunka, vidi gdje sam. Sad kad skočim i idemo bum bum čak čak. Pa da. Ujede. Pa šta trebam tebe čekat tu pol sat? Ajde. Ajde dobro što sam onda vidim ja već. Ja te čekam u lobby, kliknem, nema te vam da te dođe. Šta te nema, ja te čekao 10 minuta, ti kažeš evo ja sam u GeForce Now, kad si to rekao odmah sam izašao, znači banuo sam te samo tako. Jao, ja to igram solo, ne seri. Jaj, katastrofa. Šta je Alt plus V? A, ništa to. Jebe, roje da se upale. Jesi nešto rekao? A? Jesi to nešto rekao? Prekida mi ova stranja. A, ja mislim. Ja mislim da ti prekida. I bolje da ti prekida. Da te ne bi sad banuo tu. Popušiš mi u usta, da. Dizer. Vidi sjena dole, baš je fino ovo napravljeno. Samo ima puno, puno, puno stvari da napravit bolje. Ne smije ni pogledat iza. Ne, nikoga. Bar mislim. Samo me zanima di je ovaj padobran nestare, to mi je onako fascinantno. Samo nestane. Jebem li ti lag. M-kica može. Pa nemoj mi zatvarat, boga mu nisam ušao. Je u europski server ima. Na čemu? Na ovom, na Xtopia. Nema žande, zine. Nemam pojma. Iskreno ne znam, voljda ima. Ovo je GeForce, znaš koliko mi jede RAM memorija? Pa jede. 4 GB. Šta si ti mislio, to igrat samo onako? Pa to nije ništa. Tebi jede, pa tebi jede sam program, ali ti ne pokrećiš igru na svoj kompjuter, već na tuđem. Kako da sam je pokrenuo, ako mi veriš, kako da sam je pokrenuo, eto. Pa, ali tebi neće ništa biti lagat, ta igrica radi na drugom kompjuteru. Brate, ako ti uzme 4, on ti dora 64. Jer ti nemaš s onom igrom ništa, ti možeš pokrenut 5 PUBG-a, tvoj kompjuter to neće osjetit zato što ne pokreće na tvom kompjuteru. Kontam ja vas, razumite vi mene. Mrš. Ja se tu ubio, objašnjavaj će od mene tu ljebe. Što me ljebeš on? Ja sam mislio da smo mi drugovi. Ja samo kažem koliko jede, vidim da piše 3800. Pa znam. 3 miliona i 800. Znači imaš 3 miliona gigabajta RAM. Da. 64. Katastrofa si čovječ. Šta je ovo, bok, MK14, ne seri da je to onaj snajper? To je neki poluautomatski snajper, idemo, idemo, može, može, sviđa mi se. Šta koristi on, 7.62, može, evo mi 7.62. A što je daju svima, vrate, Hodovića, šta je dugome, čekam. Po brate, najbolje da svima daju, evo, to je bila katastrofa. Pa šta uvijek čekam nešto? Brate, ove ranje će se zatvorit. Sluti, bok, ti nisi normalan, majke mi. Ajde, da mi. Čekam roje, čekam, ja neki test, cijel život testira me. Šta sam joj ovdje pričao? Ti si tu. Pazi, čekam PUBG na mobilna web. Čekam mapu 100 godina.
Roja nikako da izađe, brate, za Evropu. I to čekam, testiram se. Evo ovaj stopio štiramo sad. To se testira, pa i tu pičku matinu. Stvarno katastrofa. Ajde bro, kurac. To je meni stvarno katastrofa. GeForce da mi šalje neke kodove da bi... Šta kao, ne mogu pokupiti ni painkiller? Ne, seri. Da li ako ovo izbacim? Znači, ovo izbacim. Kako ne kontam? Šta će mi, kako ja to mogu? Aaaa, ovako, 4, 5. E, to je to. Idemo, idemo. Najbolje da zaposle testiram igrice, pičku mate. Tamo krenem da igram, brate, ono mi stigne obaveštenje gore. Igrice se zatvara od 10 do 6 uri. Vršu kuću. Ne to, joj, ovo ću pokupit ovo. Gde mi je sad upale? Nisam naučio još brzo lootat, ali dobro, bit će s vremenom. GeForce. Kako je moja grafička ova? To je GeForce, nije. Pa ne, nema veze. Morat ćeš sve jedno ovaj kupit se novu grafičku. Jebaću, zamisli mi kaže ne možete, nemate grafičku koja je nama... Koja je nama potrebna. Ja sam igrao na Intelu neki tamo. Brat, on je igrao na Intelu, a ti ako ne budeš mogu igrat na tome... On si igrao. Jok, ono je igrao. Kako si ovo igrao, brate, nemaš koje? Brate, laptop. E, samo što ima i sedmicu, uče to. Ali svejedno i Intel HD grafika, ono. Da, nema ni grafika. Niđe veze, katastrofa. Steam, pa idemo ovdje nešto. Biza. Ne, nema ništa. Test my internet. Ne znam ni gdje sam bio, ni gdje sam ušao, ni gdje sam izašao. Imaš je LOL da igraš preko ovoga, što LOL da igraš preko ovoga nekoga? Pa neko ne može igrat LOL, bože moj. Nemaj se ja kom ko ti. Jebi lagi. Šta je ovo? Polo, koji će mi polo moj? Nesam, a šo mi, znaš da ja to ne radim. Ne znaš. Aha, ovo moram izbacit da bi ovo mogu ubacit, okej, katastrofa, bez veze. Idemo dalje, šta je ovdje? Skopić dva puta, pa imam, sad sam ga bacio ovdje, šta hoćeš? To će mi piše, no može to nešto preko veze se dobije. Može, može, samo daš guze. Samo daš paru i ja to ti. Gdje se piše to da imam piše? Idi tamo gdje ti piše da aktiviraš ti, imaš kao, ono... Ima neki link, nešto. Evo ga promo kod, znaš. Eto, znači sad si našao, sad se baja, glavni si, znači... Sad ću da aktiviram ovo i sad se kaže dupli, ne možete jer je dupli. Ma eto imaš ove kodove, vidi ako rade. Ma duplo je to. Ja znam. Znači ja sad idem chicken uzet. Sve je duplo. Limit neki piš. Nemam pojma. Što mi, ne možeš to tako, moraš, to je ozbiljna firma, Nvidia, bok ti proizvode grafičke i evo te. Najbolje će ti dat nešto tako da napraviš. Pa ne možeš to tako, moraš se registrirat fino, ko čovjek i čekat mail. Pa šta da čekam, brate, sljedeći godin da mi ga daju. A, kad ti ga daju, dobro će ti ga dat. A, možda i ti ga ne daju, to da znaš. I to isto može da bude, ali ne mora da znači. 80%. Gdje si našao ove kodove? Net. Našao je na netu čovjek. Znaš šta je net, to ti ono, za surfanje. Browse. Vidi u kurac, daj mu volja. Čitam tamo što ti postavio kodove. Što? Jebim sve. Znači sad mu sve po spisku. Lažljivac jedan, kako mi je to mogao napraviti? Znaš, u mene je bava to ovdje. Baš, ja se tu obradao, evo sad ću igrat ono, neću igrat. E, da. Obriši neki broj, stavi neki tvoj, možda ubodeš neki, znaš. Ubodeš? He, ne možda ubas ništa. Ubode me okućno. Šta? Naprimjer... Ubode me, nikad nisam ubao, ništa u životu ću da ubodem kod. Pa, pazi, čarava koka nekad zna ubost. Sam drvo.
Mislim drvo, mislim mene trvo. Znači rama koliko pa strvo li seri šta sam rekao. Aj ovdje ću stajemo. Ovdje ću stajemo ovo da bude. Ovdje ću da stajem, gdje je dagro ću stajem i. Ovdje gdje je pa ću stajem k. Joj, daj mi redot, ne mogu s ovim pucat, ovo je odvratno za pucat. A koliko si čekao ti bageru? A šta sam čekao par dana, dan, dva, tri, ne sjećam se točno. Uglavnom, bilo je jako brzo. Pa si dobio ovaj kod? Da, pa ja imam to aktivirano. Pa daj mi da igram. Pa rekao sam da čekaš da završim ovo, pa ću ti dat koji ti je moj. Znači ima, pazi ovo brate. Pa ja imam taj program sve aktivirano. Dobro, daj da se ulogujem jebo. Pa ne znam akaunt na pamet, sačekaj boga mu, ja to rekao prije 10, pa pazim, pazi ti kad ja govorim. Rezolucija ima i možeš koliko ćeš, hoćeš 120, 60 ili 30 fps. Pa da, pa ti staviš na 120. Ja kad bi stavio 60 brate. Ne, stavi na 60, slobodno. Opa će mi izbaci se lud, mi ne sve struje. Ne, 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 stavi 120. Ne vredi mu 120 kad on nema 120 monitora. Ne, veze, opet, što više FPS-a to je bolje. Pa je bolje, ali on taj FPS ne može vidjeti kad on nema takav monitor. Pa neka stoji. Slušajte meni, ja sam na viku 30 igram, ja kad bi stavio 60 pa je... Bolje mu je na 60 igrat i da vidi tih 60 nego 120. Ja sam uvijek na 30 išao, znači igram od 25-30, znači to je meni uvijek bilo. To je maksimum. Ja sam ne vikao da mi koči, razumeš? Matča mi ti si, ti si nob. Znači dalje da se izloguje, znači loga. Sački brzo, punjač. Ajde bagiru kad završi to igramo pametno. Ne moš, uuu, odakle, odakle? Ljuta ću se dok nađe moj punjač. Kućeš na mene si normalan, pa budalo jedna, pa nemoj to raditi. Ti si mislio da sam neki nuba. E, govedo jedna. E, ako si mi sjebao vestu, a jesi malo. I sad ću te tu lootat, pa joj jesi budalo je. Četiri puta scope može. Šta tu imaš još, body vest, imam šta je ovo, aha to je za šotku, ništa tu nema, zanimljivo. Daj da vidim jesam može ovo voziti, evo da se idem malo prvo voziti. Ovo vrate, plivanje je katastrofa. Ovo je neki divlji engine. Aha, ne seri! Gledaj što mi je šta sam našao. Gledaj na streamu, e. S čim se vozim, e. Šta si našao, e? Pa neki. Neko me upalio. Šta pa mrak, a? Tu se gore puca. I ovce neko puca. Bagger je pička, znate? Sad ću vam kažem zašto. Čovjek ima mašinu od računara i traži tamo neke kodove da mu šalju da igra. Već čovjek da muči svoj računar, razumiješ? Nema šta. E, Šomi. Ne ti govno. Da igra preko interneta da krade drugom tamo. Ne, ne! Eto. Eda bog da te ubijeli sad. Karijera završi. Vidio ti ovaj bukovina što on radi. Neće, prošli delove. Neće da muči kom, brate, grafiku. Če igra igrice... Što mi ima stroj od kompa, ali ne do bog da on nešto upali. Čekaj, ne čujem da se što vodi sa neke me ribe napadaju, ajde. Zrebam se, ali to je dobra stvar što mi mislim. Treba neko me dota sa 600 sati. Pa kaka dota. To su neke velike mašine tamo, brate. Ustavljene.
meni to treba. 60. A mi veraš da će taj program da košta ko zna koliko? Brate, zase ti je na 40 i više. Gdje je bre 40? Viš da je besplatan, dobiješ kao test. Test. Ali bit će, veruj mi to, to ima bude skupo. Biće nekad. Neće da bude, brate, 300-500 evra, neće bude ono... Boga neće. To isti danas je 40. Jer ti za te pare možda kupiš računar, brate. Bukvalno. Tako da će oni da spusti cenu i ko će da igra tako, on igra. Odakle me pucaš, Arlinga? Puf! Ćao! Nema ga. Pogledaj ga sad kako sam ga zveknuo. Pukovina, on je puko. On ti je puko, da. Kaže da mi, da na netu postavljaju, daju igrice za taj account. Pogledaj na streamu kako sam ga zveknuo sad. Evo, točno sad, headshot, znači, insta kill. Vidi to buke ono što priča je. Što je? A čitaš gore? Pa da, da. Brat, super, da. Za koji akaunt pričaš, brat, kako stali? Ovamo, preko onog programa, dobiješ sve igrice, vidim, brat. Samo imaš da klikneš play, brat. Izgleda automatski ulazi. I dolaze sam igrice, i to. Da, ja sam malo pročitno play, ali izlazi nešto da aktiviram taj kod. Ti je umro ovaj, koliko tom umro je ovaj? Ne umro ovde negde. Nije je ovde. Ovaj. Aj, ne, ništa. Bilo dobro bagi da igramo sa pančom. Gledaj BMX-a je, pazio, prati na stream. Ninja piše. Kawasaki, ne piše Kawasaki. VR46. Monster, vid piše. Monster je, te ne seri. Ja sam posto bio taj, brate, se sjećaš kad smo zajedno to radili? Ne sjećam se. Kako se ne sjećaš? Kako ne sjećam, pa jesam. Ono kad smo radili preko... Kad si rekao preko Steama može da se share, znaš ono? Da. Da ja igram tvoj računar, da bude upaljena igrica, a ja da igram. Kad smo to namještali, onda si mi rekao za to. I onda sam postavljeno ja. I onda sam se ja registrirao. Ja sam se... Ali ja sam se ljepše registrirao. Idi bro, kurac. I obogatio se. A dobro, ja sam se i sad registrao. Jesi se registrao kao firma? Kako kao firma? Pa ja sam se registrao kao firma, zato sam i dobio. Registrar se više me ulogo. Šta? Pa ja sam sad sa dva. Registrar se više me ulogo. Ne, ja sam se registrirao s jednim mailom, ali sam se predstavio kao firma. Pa mi da budemo firma. I zato sam dobio ovo, vjerovatno, ne znam. Pa ništa ti će meni daš samo mail. I ovaj, kako se uloguješ tamo, preko... Brate, evo ga, fino sunce. Iđeš login, to je to. Neće bugiti da mi daj mene šifru prepiču. Ma, usta te jebe. Neće da ti hakujem ništa. Pa ne možeš mi ništa hakovati, sam ti rekao kad završim da ću ti dati, nemoj bit napora, nemoj bit... Nemoj! On se plaši da mu neko... Šut! E, što mi možeš pisati? Može se pomoći. Ja. Mi će biti skrivan. Čovjek, čovjek da mi učini, brate, da igram i da mogu da se vidim. Ne, što? Ne, ako ima neke pare na mjeru. Može li nešto to? Tako, ja to uradim. Pare. Ne, bi ja budi distanci s jednom. Znam kako možemo da uradimo, a da mi ne da. Preko onog programa da uđe na scenariju kuca samo šifru.
Ako ne mora da mi da... Danneš mu onaj kick up što je sad, ne znam. Aktivirano Steam i sve pratiš, apsolutno. Ne da prati, nego da kuća sa njegove tastature, šifre... Da. I ti samo, cak, uzmiš. Pa da. Vidi, bagir su se... Majnu je kivovi. A, gledaj ga šta radi, gledaj. Pogodi ga bagira. Ubiš. Ej, jebem. Ek, koje si godište beš, ej? 0-3. Mislim. Koliko je to godine? Šta ti misliš? Ne znam, ja sam ti, brate, prastar za račun, ne znam da račun. Od 15 ili 16 sam zavljeno. Brate, ja sam 13 godina stavljeno. A ti koji si? 14. 14 godina sam stavljeno. Što si mi radio 14 godina? Ljudi, ja sam bagirovi koji. Jel ti to mene jebeš da ja više nemam metal? Imam. Agilo? Šut, sad je napet. Mano. Ajmo svi like za Bagiristan. Jao. Copyright. Svone telefon. Imam još jednog lika. Bagiro, pišite ljudi, ti ništa ne znam. Vidi ga bager počeo da gradi, vidi ga mali. Više nemaš. Nope. Pa imaš, se radi. Vidi gore imaš desnu signu, piši koliko. 1-1. Idemo, easy! Uzio si ga. Šta si misli? Koliko si imao, 9 kilova? Joj, brate, razvalio sam, laganica. Dobro, baš gledam sad, dobro ti radi, brate. To radi, perfektno. Meni stekao, brate. Dobro, ti si. Sada ste bilo dobro, brate. Da, na tom programu da možeš ti da ubaciš, brate, neki, na primjer, kao ovaj. Da je ubaciš i digraš. Ma ja. Ne mogu ovo klejmat, sad bi kupio 107 kutija i kurca palca što je djel. Ili iz metku gdje.
Vrate, znaš kako sam ih razvalio, laganica, znači čikinica. Pa nije lagano, moraš malo naviknut, ne možeš kontat lika odmah. Al kad se navikneš, brate, leti, znači samo pam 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 bum čaka ča bum bum. Viš kako ovo pleše kako ja pričam. Dajmo šta tu. Aha, mogu prodat skinove, ne seri. Tuž mi prodaju skinove. Ja sam kupio neke kutke, ali ne mogu da ih otvorim. Kako ne može? Pa može, zabravio sam da se. Pa gore na kutiju. Stisneš ovo. Lucky crate i to je to. A ti riba nudi pizzu gore desno. Zari ti je. Gore desno. Vidi i ko nije pita je. Sad ću da je zaprasim. Može. Puško mislim. Evo ti neko ti posao. A meni to neće, ako dođem na ovo stanje, izbacu nešto igre. Ništa ljudi, ja ću sad prekinut stream, ako uspijem napraviti ono, onda streamamo pravi PUBG. Dođemo za 10 minuta. Evo, u redu. U redu. Ćemo da